3:06, posle ponoći. Svi ukućani su u krevetima, sem Miroslava, koji se priprema za spavanje. Čekaj da ovom pomire, to mi iznenadi. Ušte im bati. Baš nešto radiš. Ima ti ih bati samo da bi iskušao da je sa mnom. Nisu suru do kraja. Baš ona, ne znam, što je. Ja se ne volim to kao šalimo se, ona sura, ona se čovjek skenja, meni je to skenja. Ili da idemo na ono, da neko nešto uništimo, da nešto propozno. Ma da, ma da, ma da. Nikad ne bih hvala te desu. Ma da, možda se hvala. E pa tu se, ja nam više kao skenja. Onda nismo početi, ko će, da će Karlo početi da ovaj... Onda će mama kukrano početi da spava, ali... Pazi, ako... On ti to ne može. Ako to skonta, ovaj, da je Miroslav, znaš, Karlo će, znači on će bez reči demonstrativno napustiti i krenut će spavu. Na lazy bagu u dnevnoj. Razumeš? I bilo vremo u kose da pospamo za njim, kako vidite. Ajde neko da, aha, moramo nešto šutiti. Ne, ali sad slušaj, stara fora, ali ajde jednostavno. Oni spavaju i mi na nekog samo uletimo i gomila. A to, to možda bude surovo, da ga tako udarimo. Aj pa nećemo ići sad u ofanzivu, ono nego čisto malo. Da skočimo na Edi, ono je najmanji. Glikeraž bi dobro prošao s tim Jorganim, on je ovako, svi su ička spava. Da, on je. Ko je Glikeraž? Ivan. Ima klikere. Ima klikere za anti... Anti-miki-terapija. A šta mislite da nekom put kada ste stavimo onaj zelani lavog pun sa vodom i ovaj tu kad ustane direktno vodu? Ne, znaš šta sam rekla? Stavimo ovaj... Toplu vodu u ruku, od muškarca toplu vodu. Je, da, i da kad staviš muškarcu u kuru, u toplu, on su piški. Moram nešto pakljivo, znači, ajde uključite mozak to na sad. Šta ćemo, ajde? Čekaj, uključite. Ne, ajmo ti ih istripujemo, ajde, rekao veliki brat, da dođu sve u dnevnu sobu kvar. Što to? To ne smiješ, to ne smiješ. Ne smiješ to. Čito ja danas. To, bro. Znači u njega kada to učio si makam nešto. Kada ćemo daj? Ajmo nešto drugo uvijek. A? Ne smijemo da ih lažemo, a? Če mi uzeti ostali gaće. Što? Koga šta ne smiješ da lažeš? Ne smiješ da lažeš da ih Big Brother, a smiješ ovako da slažeš. Da im pokupimo sve gaće što imaju. Što imaju, imamo im sve gaće. Ali ćete onda vi biti sumnjivi za ove prve koje možda niste? Koji će mi k***a znači gaće? Koje prve? Je li uzeo neko od nas prve? Ko će priznati ko je uzeo? Ja sumnjam na Ivana, ali nema veze. A možda je neko od njih uzeo i prebačilo kod nas u fijuku? Pazi, vrlo je lako, i je žensko i je Ivan. Nikad nisam uzeo nikome ništa. Ali to kad su svi napolje uđeš i mazdaš im cijel. Treba da odradimo Jelenu i Jana Mariju. I ko je treća bilo? Nije treća, bilo samo nije treća. Nije bilo treća, usovni ludac. Ako nisu tri bile? Ja sam Jelena i Ana Marija. Brate, stiri. Ja mislim da su dve. Ana Marija, to je dve. Ja sam i tri. Bila Jelena i Marija. Ali ti prosto druže. Ali kad ti jako kaže. Če ti kuka suša. Njih dve odradio, pokupimo sve gaće što imaju za... Kako, njim uđemo u sobu da im pokupimo? Pa uzit ćemo šta prazni im soba. A? Sto puta u toku dana. Čemo je sad pokupimo, ne zažite se. Ali to je malo, bro. Bolje da nemaju šta da... Da ste nemaju šta da vuku, bravo, to... Ali ljudi, smislite neku ekstra... Svakad stavimo negdje, sakrijemo negdje...